mislim da, da je to stvar političke procene Kurtija, njemu slede izbori, ako on bude procenio da mu iz tih političkih razloga pogoduje neka eskalacija na severu, ako mu pogoduje da se pokaže pred svojim, pre svega, albanskim biračima kao neko ko jel ipak dosledno sprovodi svoja obećanja. Podsjetit ću da je u programu samoopredeljenja to da Severna i Južna Mitrovica zapravo treba da budu jedna opština i da se time faktički smanji uticaj Srba, odnosno da se oni svedu na te tri opštine na severu u kojem bi oni zadržali svoju većinu, a da Mitrovica kao ipak važan grad i raskršće bude u potpunosti pod kontrolom Albanaca.